I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Ja neću mnogo da odužem ovaj intro, s obzirom da znate već o čemu se radi. Igrali smo protiv tri igrača iz OG-a. Htio sam samo da vam najavim da posle ovog klipa dođete na Trovo jer igramo kvalifikacije za Major Flashpoint, kvalifikacije u 6. Tako da imate vremena da odgledate ovaj klip, banete na Trovo, vidite tamo šta se dešava, protiv kojih ekipa ćemo da igramo. Eto, imate još kontenta, možda se padnem tamo protiv još nekog profesionalnog igrača, nikad se ne zna. Tako da, uživajte u klipu. Izvinjavam se što sam upao ovako, ali morao sam da najavim, možda neko od vas hoće da gleda, znate. Hajde, uživajte u klipu. Ćao, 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 ćao. Microphone muted. Microphone active. We can try. Imam 7 loza, znate, slučaj da ne čujem bombu. A, smoke odno. Kuća. 2. Izašli, rampu. Kuća. 2. Jedan ispod kuće. 2 ispod kuće. Default. Sandwich. Sandwich, jedan. Imaš 10 u lozu. Jedan. Replant. Microphone activated. Full scout da ti dropam za mid ako hoćeš. Može da se mene tre. Flasho mid. Mid mogu da širim. Smoke. Imam flash ako treba. Pokao sam to bottom. Brzo kret? Idu. Ne. Pao rampa. Jan. Pao čer. Bravo, još jedan ispod kola. Kratija, možemo da drugi. Ušao, izašao Tetris. Tetris low, 50, bravo. Jan čer. Mid low. Mid ali čer. Puštam ih beda da bi. Obojica su ti bila misli. Evo šo. Oba. Počinje low, a ne, to je. Ispred kitchena. Pika me. Bra. Imaš kalaš. Opet, guys, wild lily, brate. Lotus, kako se već. Mogu da dropam, evo. Ko igra window, evo mu kalaš. Ali igraš ti šareni? Ne treba, daj mi aug. Evo, kalaš. Evo, dao sam aug. Daj ti levi. Thank you. Spali mi je ram. Dao sam flash na mid. Bum. Uuuu, okej, naravno. Ide flash na mid. Ide flash mid. Imam da ti dam jedan. Imam 50 HP-a, brad. Ide flash mid. Pronašili su smoke za window. Mislim da su izvukli sa mida. Može izađi iz palata da znaš, ne gledam ti ništa. Laži. Palata. Jedan. Rampu ne vidim. Rotirao sam skroz, idem u CT-o. Jedan top mid. Palata jedan i dalje. Jedan ispod window-a. Pao. I kraći jedan bio. Ispod window-a kraći i top mid. E, igram u Babs. Mogu short da ti napred, znaš. Znam. Ja gledam, može ti uđe u džunglu, ali gledam, ne može ka kuhini. Ja sam u palati ušao. Oša stojimo. Ne znamo. Ma slobodno igri za sebe, ja sam okej, no. Ma ne to, ne znamo da li ulaze short. Da li ulaze ja. Može CT da ti puši. Vlasu? Da, sajt. Da, sajt? Da. Ja se krijem u CT-a. Ja nisam vidio sajt ništa. Ja sam čuo neko da tepoje ovdje. A, rampa, da. I ja sajt plan default. CT. Evo CT. Da, flashu. Kupujem vreme. Znaju da sam ja.
Imamo CT, a jednog. Ne, ne, pao taj. Pao taj. Jan ti u palati, verovatno kalaš možda uzu. A, default. Da. Možda gledaš jedan neko. Samo gleda. Na tiketu sam. Overit ću sebe. Bravo. Bra. Imate kalaš u apsi. Oplajte guys, oplajte. Prema meni drop. Da ću ja jednu. Ne trap. Vazo, šta hoćeš? Kupit ću MP9 ja sada. Pa ću da priđem. Dobro. Palim ti ramp. Dajmo to flash na njegu. Važi, važi. Flasha mid. Jedan u rampi desno. Mogu ti flasha odmah čim priđeš. Daj, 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 daj. Hoćeš što? Jedan top 10. Fullu sam ubalio. Flash mid, flasha mid. O, čekaj, mogu ti flasha mobe da gođeš. Da, nisu izašli mid, ne mogu izaći. Drži mid, drži mobe. Babs, close. Ne, ne drži mid, ne drži mid. Dobro, dobro. Puša, balkon, balkon. Vrati nas, vrati nas, vrati nas. Lover, lover, lover. Pa mid. Pa Babs. Nema ništa lover. Još jedan top mid. A. Pikujem lover. Lover ništa. Top mid prazen. Ja sam ispod kuće. Mokalo sam ti palatu. Jan je bio u loveru što je bio. Možete zbukuju, pazim angula. E sad sam na sve opustu. Možete da izađe Tetris. Mogu sad ka konu. Uzet će vjerojatno pušku na midu. Ima šareni. Pikujem mid. Da. Oba mid, obojica, obojica u kom. Oba, oba, zadnja dva. Mislim da skočio window. Jan je kon. Pa sam molio kon. Držim ti window, jungle. Još jedan. Da. Možda uzneš da pikaš window. Skače window, skače window. Bro, on će tebe da pikuje. Nisam znao da su me videli, brate, i vratim se da pikujem opet. Daj neko je Remi M-ku, daj ti Remo sniper. Jel, doću ja jedan drop. Su oni bili eko? Da, da. Jesu, da, probite window. Pali mi je ramp. Ajde. Ja ne, moli za B, mogu. Mogu mi da širim. Mogu mi da širim, nisu dali window smoke. Mokalo sam kon. Ide flash mid. Ništa nisam vidio. Rampa izašao. Ide flash na koja. Je smokali, da? Da. Ide flash na tebe iznad aera. I dva rampa. Blizu je, u sandviču. Pao, plant. Još jedan. Fire lake. Evo da planta u fire, ali prestao da planta. Možda ušao u smog. Čuli su mene u CT-u. Na defaultu. Bravo. Bravo. Treba drop. Halč, sad nisu plantali tako nisu. Nisu, nisu. Moram da kupim malo odličeš. Nisam da ću kupim ja... Lubanjicu. Nisam vidio ništa kao rampi. Mogu mid, možda će vidati mid-ove. Mid-ove, da, da. B blizu, dva. Rotiram ka B. Uzet ću short. B, C. B, C. Idi ti sam B. Držim B snajperom. B, da. I dalje je blizu, i dalje je blizu. Držim, držim snajperom. Al short. Jedan B blizu, ne pikujem. Ko nazad? Palim B kuću. Mogu kon da uđu sad. Nisam mi do B. Zapalio sam ti ispod prozora. Dobro, držim cat prolaz. Možeš samo da mi uzmeš palatu, Remo, ako hoćeš. Ja imam i ramp. Ne mogu ti short proći. Uzo si. Pazi kon. Prolazi mi smoke u kona, tako da. Daći ti sad resmoke, daći ti sad resmoke. Ne. Ne vidim kon. Ne, odakle dao smoke? Iz Andera? Ja dao smoke za kon. Pol. Prišao mid. Držim ja cat, ne mogu short. Ja sam uzeo kon. Dobro. B. Oba. Još jedan. Još jedan. Još jedan. Balkoni. Jao, kakav timing su uzeli, brate. Šta sam ja čuo? Dodio molotova i skače kroz prozor.
Nice. Daću ti ja drop. Fuck you, man. Ja bih pušao mid ovu rundu. E, nemoj, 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 razbij window. Možeš skoči shot ili tako nešto, nemoj pušat. Razbij. Ajde. Ako povedi. Da sam prođu. Hvala mi. Nisam vidio ništa haram. Ništa mid. Sam ti moli mid, moli pikaš under. Priđi mid sad i stani blizu mida i gledaj lover. Uzet ću ja to. Daj ću ti flash na timing poslije. Da gledaš lozim. Držim ti mid, ja ne. Možda flasha štetriš. Daj ću ti flasha za top mid, priđi bliže. A izašao je sedlič. Ide flash. Idem u CT sniperom. Ništa top mid. Stairs. Kaču stairs. Nikola džungla lip. Sniper. U džungli lik. Evo, prođem, puši stairs, ko smo... Čim je ovaj smog? Mišljen džungla. Gleda tebe kad sad u kon. Mišljen, mišljen tu, mišljen tu. Mogu da bacim drop jedan. Ja ću se popnu na palacu. Igrat ću ja CT sniper. Smokam ti kon prvi. Nemo da lomite prozor onda. Mogu se. Ajde mi je boost na short, a? Ejde, ću prvo malo to da dam. Da ću ja, da ću ja. Ovo je ti svoj. Mogu prozor. Palata čista. Paže B kontakt. Napredovat ću. Držim rampu ja snajperom. Ništa mid ljudi. Top mid AWP. Prišao dole kont, piko je. Ispod prozora. B nešto, B nešto. Ispod prozora. Skočio jedan. Gdje skočio? Dva, u B. Uff, to me navode, pikaj tu. Jedan bio ispod kona, može da vas možda lurka. Eto i on. Sad bacim. Ćao backlight. Mikrofon aktivated. Hoćete čate kraći dvijete? Idem u lover i te kraći, ako ćete. Ajde, ubit ću ja dva flash on. Ha, ti si gubi, a nešto, idu trojci. Možda me vidio na midu, čak, šire mid vjerovatno. Daj flash. Otišao, ušao kon! I short. Bels. Kon, još jedan. Ispod kona, ispod kona, još jedan. Išao i rampa, rampa. Izlazi rampu ka konektoru već blizu. Već iza smoka tu najde. Šta radi Mangula, vrata? Nešto 99. Signo shortu na bao. Vido. Ma da, još ja izlazim, vidim ih bao, bao. Ima kraće. Ko je to bio? Niku i Mantu. Ma da. Ja sam pes. Bom. Drži na vjetu. Ale, pevo. Mok window. Mohlo sam kon. Prašam, pa latu. Imam flash da ti dam smoke na taj mid. Na taj fade ako hoćeš. Važi, samo... Rampa. Okej, dva lika još. Nisu izašli, šire Tetris jedan. Dva Tetris. Smoke! Da, gledam da ti ne skoči stairs. Patim ti kon, ali top kon je. Evo sam. Još dva. Ušao fire.
Lenta za kolu. Napa natili. I u džunglu, Idem na tajnju. AVP. Dao sam glavu na Apexu, evo ti flash za Apex. Evo ti flash za Apex. Na kući imam, pola healtha na kući ima. Imaš smoke. Pomo ko nas. Pokam ga. Ovo one way dao. One way, one way. Izašao. Nisam znao da je AWP naravno. Ja sam bre odigrao loš. A mislim nama ti ćeš da pikuješ ovog. A nisi mi rekao gdje je vrat. Ja mislim pucaš se u defaultu. Ko će short lazo u 1v? Da će ti van, a ne imaš sniper nešto. Samo skoči. Počet ću ja u cons. Ali daješ to? Ne, nisam dao, sam pogodio sam te vrat. Ebi. Češ sam bijel? Mid. Širi mid bez clashali. Češ flash za rampu uvijek, prema. Ne. Pazi, palato može to bi. Pazim, srop sad. Leži short. Smoko vam je short. Resmoke na second. Izašao iz rampe. U Apexu je. Apex drži tebe. 10 healtha. Izlazi soon, a mi... Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Ment. Ajde, pa na ovdje short, na ovo budemo retardirani. Short ide me u loader up. Pa možemo sad i iz kona ako hoćeš. Ajde, imam ja dva flasha. Oni, na šta se daju kon? A znam, vidio sam. Smogit ću ja kon. Imate flash za mid odme ili ne? Ne. Imam. Ide jedan. Vidio me da se skočio. Ide drugi. Čekaj be. Au. Mišao, nema ga češ. A sad, sad ti izašao. Zapalio me lover, treba ubijemo mid. Jedan polata AWP. Ispred lover. Ispred kona. Malo lover. Kako imamo sve. Desk, pola kjelta. Trojica, proširimo. Mid čist. Ušao džunglo lik. Pao kontra. Još jedan u džungli. Držim džunglo. Ne pust u window, maš? A? Da mi boostaš u window. Evo. Microphone activated. Okay. Šta je lovom bio, jel? Ne, nisam ga dobio još. Čekaj, John da vidim. Mogu da dropam jednu pušku. Ako... Meni ne treba, idem u lover opet, ne puzme neko. Ja, pa ne, smo full up. Šire med. Ali ne idu me nikad, ja puštam, idu sam igraš bevra, ti kom sada sajte. A igram ja sa cel boostom, ne, ne. Ajde igramo blizu rampa. Ajde, flashao mi. Mid šire, vjerovatno. Pekuć, piko je snajper. Pusti ga, pusti ga, sve će dođe. Pusti me, eto. Jedan palat. U trojici smo ovdje. Mogu kon, brat. Uzit ću ja kon, uzim palatu, brat. Cel boost. Još jedan B kuća. B ima dva, možda još. Pa, VP. Bro. Bro. Još jedan B kuća, snajper. Bio sam ga, da. Može upalati ovaj da bude. Osim. Može i konda ovaj. Imam snajper. Hoćeš AWP? Imam ja. Užme.
Kad te kažem, ne idu nikad B, oni sad pušaju B, to je to. Tiš kalaš, evo. Palim ramp, pikam kuću, ne ne, pikam kuću. Ide brzo palatu u AWP. E, Mangluć, fast boost, mislim neće niko bude B. Nisam se popeo, pikao ću ramp. Ovo mid, ovo tam brzo. Ušao u boost, ja mislim. Jedan under, jedan under. Forti od. Ajo, veri mi boost iz ledera, a? Ne možeš. Rapa teđi. Evo ti ga Mangulu under, čekaj. Skoči od ove lik. Pa jedan under. Mali imam con. Moka li imam con. Tortijan. Pika me. Pika ću kuću. Slaši za tebe, ide slaši za tebe. Pao. Evo prozor i dalje čuči, bret. Idem centar. Napredujem vam ka kuhinji, napredujem vam ka kuhinji, prošao murder call. Ne vidim likan. Džungla, ka... Mako je murder call. Možda neki bait, bret. Peps. Pao. I džungla i dalje. Pa smoka pala, u isto vreme. Triple planta. Posljednji lobby trebalo da bude, bio je džungli. Mislim da sam ga dobio 50. Možda smoku, čekaj, prođi smoku. Iza mene, čekaj, jeste, evo ga u džungli. Windovo tišu, možda dešaš, ide kom. Pa daj, koji sam vatru dao. Microphone activated. I bet. Trebao sam ja da ti uzem kon, brad. Jebo sam. Ima mi se, da bilo. Evo ti fama smuč. Hvala. Samo kon, evo. Ja ću da umrem, da se ubijem. Koja rampu? Izašli ja. Imam flash. Odšao flash. Jan HP lik, jedan. Još jedan, još jedan raširio. I jedan sandwich. Triple stairs. Stairs. TT možda pušao lik. Mogla ti je čista. Blizu ja mislim da jedan. Vukam palatu. U Firebox ovo jedan. I mali shadow. Ja sam jutovan, jebote, dao sam neće. Jebog ga biš ovaj one way usta, majmunska. Pričao vam, jutovan sam, jebote. Enti, enti. Da ćemo. Ajde, dođite petka, B. Idem iz lovera, ja kad napravim kontakt, vratite kontakt, B samo. Kada bi im kontakt z lovera. Fuck. Agro šo. Kao lover, hajde KB kontakt. Možeš? Da, da, nećemo. E. Ovri kar. Za sajta. I short. Short. Short je od. Ja sam u kitchenu. Sada glavu short. I kuće be. Nećem niko u kitchenu. Pao short, kuće be jo. Kitchen čist. Paživa. Drži short i još jedan. Drži mi još short. Kuće be prišao. Vrat na oba. Short, short, short. Ja ne. Pao dole. Bravo. Kuj kurac, brate. Šta radi? Opa je, opa je. Neće te puto, znaš. Kuj ga dobro radio. Idem ja čekam palatu, pa. Idem ja, idem ja, idem ja. Ja mark ten. Ide, pa neki, nemam ni. Nemamo smoke, mi. Mogu da flashamo ako treba. Ajde, boost timer, evo. Ne? Sad ću sa druge strane. Popni se gore. Prvi, tri, četiri, sad. Čekaj, short, short. Prozor. Pao window. Smokom prozor.
Center scout, center scout, block HPS. Tek. Short link, desno, mislim da je desno short low. A side čist, side čist. Dolazi džunglu lik. Nije desno. Smoke'em džunglu. Kitchen, kitchen scout. Flash smoke. Ide po bombu. Džungli lik. Ja mislim da je izolao smoke. Gde mi je Mark 10? Ne vidim ga u kitchen, ali zašao? Nije, nije. Ima scout. Short. Od kud je? Pa sam ti smoke. Bro. Prepao sam sebe. Bro. Puško je. Fail drop, fail drop. Evo će čašak lijevo na B, mangulice. I... Znači insta window. Da, insta window, idite dva kuću, jedan ramp. Idem ja s njim na B, on će ovjeriti B marku. Uđe lijevo u čošak i zategni flash sebi za blizu, ja ću dat dva preko. Treba mi iz palata ili da idemo? Ne, ja da. Ja sam skapirao dva palata. Ja, dva palata, jedan kuć, vok, na... Pistili! Već kad si spreman, mogu. Tebe su čuli u kući. Može? Može, e. Ne može kući toliko, mislim. I'm throwing a flashbang! Čisto. Čisto, astak, astak. Čekaj, čisto. Pao bench, jedan. Pao džungla, pao mi se kući. Još jedan kitchen, još jedan kitchen door. Vrati nas, vrati nas. Još bio default. Džungla lake, jedan. Ters. Džungla, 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 blizu. Aj, pikujemo ga. Bravo. Šta se desilo? Čovjek se kreće iz džungle, nabada mene, brate. Još jedan. Šta window, ajde back on top. Ajde, ću nam molim kod. Šta si rekao drugo, nisam čuo. Dobro, bacit ću ja onako gas. Back on top. Uđi prvi lik u čošak, lijevo mangula opet. Slobodno istrči do kraja do čoška i skoči u lijevi čošak. Nije ostali vokuje. Nama idete dva metri. Ne, samo da molim. Flash neki da... Vasili su u kolu. Port agro. Drž C. Taj deep flashove, Rema, ti... Ti priđi s njima vuke. Taj deep flashove da će Edward flashove. Ne. 3, 4, sad. Backside! Pao, vek se. Smokam window. Plantam default. A, da. Door 2, još jedan. Pao, short. Jer kitchen AP. Ima VP. Ako gubim health u kitchen uglu. Ovaj si. 50. Valja ćeš da preziviš, evo si. 60, tako nešto. 34. Oće, a buk. Iću ja brzo palatu. Laze ili šareni? Neću ja, neću ja. Ako hoćeš igriti. Ja, može neko da rampu da... Evo idem ja, idem. Daj mi ja top mid. Zapali kon, da će ti flash ispred tebe. Spamuj. Flash. Mid nade-ovi. Vrata pušio. Nisam vidio na nekem. AWP. O, brat. Pušio jedan. Pao. Dođi mi da izađu. Kon. Au. Dva lika kon. Tri... Dva da, dva kon. Ček. Imaš ovak window, baci. Da. I drži mi short, pikovat ću pan. Uzao short. Jan u konu. Kon. Pikujem sketa, samo drži. Mislim da je ušao u smoke dole, pazi. Dobro. Čekam da fade u smoke. Short, može ovo da. Kuću leder. Prosir. Mestre. Ako mi usporila granata prva, možda bi preživo, prvo me u telo baš pogodi. Nemo drop. Neko da pa top mid smog trčim. Ajde, da ću ja top mid. Možda da ne idete prosir. Da ću ti ja produženi short ako ću short. Da ću ti dam deep jungle smoke, Mangula. A? Da ću deep jungle da ti dam. Dao sam ti produženi short ako ćeš da trčiš short. Daš ti flash za kon isto. Ide flash za kon. Boom. Imam lampe zategnute kad ti treba.
Imaš i deep jungle. Stairs, jedan. Kao, stairs. Ticket, ticket, ticket lika EP. Ide. Palim isto kuće. A možeš orde se uzmene? Čekajte, flash za ticket. Fuck on. Oni CT. On gleda. I AWP u CT-u. AWP, širi, širi ticket. U ticketu AWP. Daj mi flash u džunglu. CT sniper. Daj mi to. Može ušto ropsa, a? Možda. Nije. Bravo! Bravo! Igra dopunosti. Top played, top played. Daj mi EP, evo ti EP. Dobre. Šaranje EP, znači ja kadaš. Ne, i to. Pičem palatu sad, sad mi spamo i rampo. Ajde. Dajem top mid. Nemoj da pališ kon, sačka daju ne idove. Ma ne, idem ja da uzim Andrej i Brebs. Da će onda pušao sigurno. Kreni, kreni. Short 2, short 2 pušuju. Pa ticket. 2 short, brzo izašli već. Pušaj mid. Short AP, puh. Jan kon. Vakon, vakon, vakon. To su short. Znaju za tebe, nema. Da. Pale me. Hvala se lako. Made. Smokem first. Jan u sandviču. Gledaj, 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 kreni se. Još jedan džungla. Sandwich pao. Gde flash visok, rema. Ubio me kre... Sandwich! Sandwich, sandwich, sandwich! Pusti ga, pusti ga! I džungla. Vici. Tamo se krije, dobijem. Nemaju vrema. Bravo, bravo, bravo! Paku sam... Brate, lik me izbušio u defaultu s AWP-om. Prvo me pogodio kroz drvo, ono... Perma se smorio sad. 161 od 2 vrste. Mikrofon aktivated. Hoćete da im uremo možda fast best mukove? Ajde što mak vreme i rašuj ga. Ajde. Mi ti lažem, samo rašujte ga. Daj neku smoku sa mnom. Ajde da ću ja ovaj sa desna strana ovdje što se da. Ajde, da ću, ajde, već što je. Možda pušim mid. Pazi lover da nije. Sad ću molio lover. U defaultu već. Ja AWP short. Pao short. Prozor i backside, prozor i backside. Da, mali backside. Džungla, ovaj, kuhinja, kuhinja. Kuhinja, ja. Prišao sam ja, prišao sam ja. Pao jedan, još jedan tu. Happy chest. Smokam ti vrata. Prođi kroz smoke. Prišao short. Čisto, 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 čisto. Jedan short. Držam ti cross, ja. Bravo. Bravo za pick. Bravo. Aleksi bio, lik se smorio, brat. Evo, let's go. Da je neko insta middle, zna? Nemam, ima jedno... Nešto, nešto, dajte top midi, daj neko virtu flash. Daću ti ja short. Nem ti flashove, brat. Aj polako samo čekamo pušenje. Nemaju para sad. Moj da umrem. Ništa dalek pat me da. Mogu mi da pušu. Jer ću mi da sad. Ajde, pratim te. Kono love. Flasham dole. Možda under push, pazi. Mokam vidim dole. Rampu me. Ne vidim ga. Pa siđi brate sa mnom. Tam si na midu, imaš smoke, neš. Ao, taj, što je pušao. Ok, zašto sam shift? Death health, the default. I mislim da je skočio negdje, ili sandwich, ili stairs.
Spalili su me palatu. Čekam da prođe vatra. Bok. Prošla vatra. Izlazim iz ulicu. Jedan kad tiket tu iskače ili radi nešto, nemam nas. Ters jedan. Ters je default, čekaj, palim default. On je low. Nikom stairs, nema ništa stairs, možda si išao dole. Pao default. Možda si išao... Vesam ti stairs, priđu sandwich. Čekaj. Ide. Flash čist. Sand, smokam CT. Ola, rampa leđi, rampa, rampa leđi. Fuck on. Rampa leđi. I dalje u rampi. Možda dvojice. Pao raps. Rampa, rampa posljednji. Čekaj, imam flash za rampu. Od... On je došao dole, bre. Au. Nisam znao da možda bude tu dole, brat. Ali je čekao, znaš, Čereni, u Beapsu. Ne veze, daj mi C, Vukela. Evo ti Rema, kupi kalaš. Evo ti C, idi ovako, ću trčite dva lover. Mangula i Vukela. Aha, da, daj mi C, daj mi C. Da ćeš mi rampu usnamit kada oni priđu lover. Ja imam anti-flash. Ne, idi priđ tamo, još do ćoška. Mohvali su palatu. Na prvi skok ću. Laži. 3, 4, sad zalete se u kon. Kon. Imam smoke u palatu. Dva kon. Proberima. Imam smoke. Ništa. Prvo da ubijemo kon. Klon close. Još jedan. Er window. I window. Vrati čista. Vrati. Jungle, brzo. As, jebem ti. Neš treba. Haj, on iza taj. Sam to znaju, sam mislio neće pušiti dalje. Prilazi kod kalaš mali kevlar. Ideš lover sa mnom slow, idete 3 mid. Daj window smoke, neću samo odmah. Ja. Paču joj. Pa lako čeka njega pick da napravi. Uvaži, uvaži. Flash iz kona. Flash backović. Traži kalaša ti prvi. Ja sam izašao do čera. Dobro, samo smiri nam jedan, da će pokazati. Puša lik rampu svakog. Pazi, kon je gore leo. Kon window? Kon leo. Držim ti ja window lad. Uff, maj bre, to je niš. Nisam mi došao. To od pika je. Short. Short. Mogu boost, nešto. Short, kon. Aki, zapravo mi mišu. Koji u glavu on tebi lazi daje, bret. Pa. Dolazi. Moram je da uzmem. Ide kako će nema. Daj mi stojim. E, ja ću short. On to... Ne. Ješ top mid? Znači samo mangula, brate. Mislim da... Daj mi neku flashbacku za short. Nemamo. A, ništa, ne izlazim. Ugasili se. Da sam smak top mid. Short leg. Default team. Flash ali mid. Pazite, bil push. Na short uvijek. Rampa! Pale me kuć. Pale me kuć. Gra close. Revan V. Window pika. Lik na B bio. Kod kamiona. Veri samo boost. Short jedan. Kače. Jedan V. Džungla vidim ovako ići. Sandwich. Dobio glavu. Default i...
Bela. Dobio glavu, Bela bio. A ne, ti si već prišao. Microphone muted. A, za manu backlight. Kad ubijem ovog lika na rampi, što je uvek close. A, mogu da vam dam flash sa... Ne mora, brate, samo idi close, lik pika na su. Stavim smoke top mid. Da, sajim stavim do. Imam lamp flash. Ajde, daj. Otešlo. Default, default, default. I understand. Bench. Jeste bili default? Pao default, da. Da. Pao stairs. Zašto plantaš? Za default. Default, default, default. Izbušem, Elik. Jelan. Ete, jelan. Ima neko flash, ne? Ne. 20. 20. Napadam u džunglu. A. Bravo, 20. Rops pusha triple, site, default. Default može dođe, može dođe. Default, default. Bravo, bre! Bravo, sorry. Bravo, majster. Microphone activated. To ću instavim, daj back contact. Uđe rema levo čašak, možeš da... Ništa, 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 ništa. Samo idi KB kontakt. Uđe levo čašak, rema, neko spremi deep flashove, da će Edward flashove, bit će streamline na sajtu. Svi ostali walk. Spremit ću ja deep. Treba se brže ti uđe rema, ne vezi. Možeš? Čekaj. Ne, tri, četiri, bacaj. Backside, levi side. Jankrat. Da se čuvam ja smog, vrati, ima jedan smog. Smoka li kon? A, šta radi lik? Od kona. Šta si imao? Deagle. Bench. Ništa, vrati, ajmo B, brzo. Kako je B, kola. Ušao u B kuću, ušao u B kuću blizu. Možda je inali, ili... Dva. Microphone muted. Lucky. Microphone activated. Igrač sniper. Da. Daću insta window. Daću ja drugi, pošto tako daje vada. Mogu brzo palatu, brate. Može da neko uzme brzo, mi dajemo dva insta window, ne mogu da gas. Piću mi daću ja jedan flash. Flash iza nas. Skoče short. Držim ja kon gore. Pola health imam. Pels. De, ubij ga, ubij ga. Patite, patite. Imam flash za kon, stani. Daj, daj, daj. Ide. Ušao sam aside, ljudi. Boom. Kon, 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 desno, desno, zid. Pao. Bravo. Džungla. Pao. Short imam. Bravo. Zapavio sam džunglu. Imam po C. Pao, short. Ovo je čuva back kuću, pa sam. Mogu priđi u CT. Moguće da je push. CT, CT, ticket, ticket, ticket. Ide flash u ticket. Bom. Pole Kelton ima bab. Otišao još jedan flash u ticket. Drži CT i dalje, drži i dalje CT. Može da bi spušao. Prelazi. Zumira je. Prelazi. Držim čekaj. Ne može izvuriš. Zumira. Mam ja sniper, ne može izvuriš. Koga sam otvorio sad? Mantua. Mantu se okreće sad u sobi svoje. Daću instavim. Daću opet vam. Idi opet, prže mi dvojicu. Ajde, trči me.
Idem opet ja polako, brate. Daj flash dole, nisi polako. Dajem Virtus, sad. Držim con peak. Moli, moli rampa. Imam flash za con kad priđe. Može. Smoku rampe. Ide sad. Za fire. Loš smoku. Veliki vatru CT, verovatno. Pao con. Čekaj smokom džunglu. Bravo. Pao short. Džungla pika, džungla me pratio unutra. Držim short. Još jednog ako priđeš, be. Čekujem. Tiket jedan. Dobra. Čače tiket. Prvo će 2 CT. Izvuko tiket. Priču kon ja slow. Biće 2 CT. Da, evo ga, jebem ti master. 2 CT. Džungla je. Nije. Skače na Tetris, na tiket ja mislim. Ne vidim džunglu. Nema, nema, čisto se. Gore li? Beđe CT. Čekam na fade. Možda ima C. Čekaj, sad još jedan. Dva. Još dva? Soba. Obojica, dobra. Da. Jedan napred, ovo tu ka tiketu desno. Mislim da je u tiketu posljednji bio, pazi. Ne! Otvori mi se konzola, druža, moguće. Koliko je bio taj flash na konu? Da, ja se derem, bravo. Prvi će se treba bi. Daj mi boost rampu, rema. Ede, ja ću vam uzmem palaku. Može igrati polaku. Pa stop mi, da? Nemoj pare. Aj, vrati se. Vrati se, sad će. Držu bušove, nemoj da igram agresu. Pušam midija. Daj, one way. Dajem, šta pričam, dajem im da smo. Ovo je da uđe u... Možda te pikao, pazi. Da, da, držam. Držam. Smoke je pao neki, van way je dao. Pola health ima. Daću flash pre tebe. Da je. Ide. Con. Daću vam pinu smoke. Držim con gore. Daj, daj. Otišao window. Štrajmo. Ne znam, brate. Short spoj, možda, a? Spoj ću malo, sam polako. Ima neko smoke. Imam ja. Idi Mangula, priđi ka konu. Čao ti on. U stvari ponovi window Mangula. I vokujte kon, evo ti C. Vokujte samo svi. I daću vam flash preko kona. Daću vam dobar flash preko kona da izađete. Da spojimo A3, 4, sad. Čekaj. Flasham. Bum. Mogu je rampu pušao. Ja imam džunglu. Ovar je ninja. U rampu je 100%. U CT-u. Mali rampu. Vjerojatno džungla je. CT pao. Loša vatra, loša vatra, loša vatra rampu. Otišao flash u rampu. Short je. Ajde, napadam ja. Default time, default time. Kuhinjo, kuhinjo. Rampa pao. Posljednji kuhinjo. Bravo. Bravo. Ajmo jedno samo. Ćao, čaze. Hoćeš da daš one way, lazo na kraći. Ne znam ja to, to znaš Are. Šta ste rekli? Ništa, ništa, skačem ja. Da mu daš one way, daš ti, daš kraći. Neka smo daši, dobro. Na vrijeme ću pati. Flash on. Mora samo flash on. Pani. Zvuč mi da, zvuč mi da. Igram ja sandwich. Jan under, under prišao, ispod windowa. Idemo sve. Ikon, vizu. Držiš kuću ili ne? Pao kuću. Pravo. Držim ramp. 2 ispod prozora. Ispod kona. Palim Tetris. Imam flash za mid. Čekaj, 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 ne još. Ispod kona, možda ima baci, baci. Ide ispred tebe. Ušao window jedan. Niko nije beo, brat. Jedan je window. 3 mid, sva 3 mid. Ispod prozora i 2 desno kapčeru. Sva trojica mid. Ters. Krat jedan. Kon, kon ušao. Kon. Uzijem kon za sekundu. Fire. Triple. Bench. Upstairs. Dva, dva triple, dva triple. Flash inside. Idem rampu, trči. Microphone muted. Microphone activated.
mid, free mid! Ne! Gde ide? Microphone, microphone activated. Dakle, on došao. Bravo, bre, kakav lekki gira. Fearless!